Божі одродження. Нема неволя, коя задесь землю і вас, а коя ніє, пренего што є дамо, записано у книзі. То є Аллаху у істину лако. Пера су се осушила. Книга є склоплена. Ствари су одреджене і судбине записане. Реци, догодит ће нам се само оно што нам Аллах одреди. Он је господар наш. Оно што те је снашло, није те могло мимоићи. А оно што те је мимоишло, није те могло снаћи. Ако се ово уверење угнезди у твоју душу и осећањима, искушење ћеш доживети као дар. Патњу као благодат и све догађаје као знакове Аллахове љубави, jer koga Allah Dželešanu voli, on ga iskušava. U ovom slučaju nećete obuzimati nemir zbog bolesti, skore smrti, novčanih poteškoća ili gubitka doma. Tako je Stvoritelj odredio, takva je sudbina propisana. To je Allahov izbor kojim si stekao nagradu i kojim su ti gresi izbrisani. Neka su radosni oni koji snalaze poteškoće, pa se oni strpe i budu zadovoljni odredbom onoga koji daje i uzima. On neće biti pitan za ono što radi, a oni će biti pitani. Sve dok ne poveruješ u Božje određenje, kada i kader, tvoji se živci neće smiriti, tvoja duša uspokojiti, niti slutnje napustiti tvoje grudi. Pera su već napisala ono što će te snaći, zato neka ti se duša ne žalosti. Ne misli kako si baš ti mogao učiniti da se zid ne sruši, da se voda ne prospe, vetar da ne zapuše i staklo da ne pukne. Ma koliko mi to hteli, to nije tačno. Ono što je određeno, desit će se i zapisano će se ostvariti. Pa ko hoće, neka veruje, a ko hoće, neka ne veruje. Prepusti se sudbini pre nego što te pregazi vojska besa, kuknjave i pogrde. Priznaj kada i kader pre nego što te preplavi bujica pokajanja. Budi smiren kad sve poduzmeš i učiniš. A desi se ono čega si strepio, jer se to trebalo desiti. I nikad ne reci da sam uradio ovako, bilo bi tako. Kaži, desilo se ono što je Allah odredio.